Pa, neću se obazirati na tu ideju da hoće čovjek da uređuje kompletnu političku scenu Srbije. To stvarno, niti sam stručan da komentarišem, niti mogu adekvatno da ocenim. Ali je interesantno nešto drugo. Da je ovo već drugi put u sali, evo koliko sam prisutan, pošto je bila sednica odbora, nisam slušao sve, ali čuo sam dva opoziciona predstavnika i kod obojica imate istu situaciju, a to je da oni nekom ne daju, u ovom slučaju ministru Basti, u čijem razrešenju danas raspravljamo, oni će da odrede da li on može da bude opozicija ili ne može da bude opozicija. Znači, on ne može da bude opozicija. Zašto? Zato što su oni rekli, ja sad očekujem da oni glasaju da on ostane ministar. Jer to je jedini način da ne bude opozicija. On čovjek pravi svoju političku organizaciju, ide u nekom drugom pravcu, ali ne, oni će da kažu, ne, ti ne možeš da budeš opozicija, mi smo rekli ti ne možeš, mi smo ti koji će da vam kažu ko može da bude opozicija, ko ne može da bude opozicija, ko drug će klaže, kleveće i laže i našu će osjetit pest. I to vam je otprilike to. Jedini problem je što to oni ne odlučuju, ne znam kako to da im saopštim, a da ih mnogo ne boli. Sa druge strane, nabroji se gomila zamerki ministru Basti, te nije valjalo ovo, te nije valjalo ono. Opet imamo retroaktivnu odgovornost još za vreme kad je bio u toplani Beogradskoj, a onda kažemo, ali ne, ne treba da ga smenjujemo, treba da ostane tu. Šta vi ljudi u stvari hoćete? Šta vi ljudi u stvari mislite? I kako ste opet došli do Aleksandra Vučića, koji ni na koji način ne upravlja Socijalističkom partijom Srbije, Jedinstvenom Srbijom, niti njihovom koalicijom. Tako da, fascinantno je ta opterećenost Aleksandru Vučićem i zaista čini se da ono što je govorio nekoliko puta, da kada bi on sutra napustio politiku, oni bi prestali se bave politikom, jer kada izbacite sve što se tiče Aleksandra Vučića iz njihovog rečnika i onoga što govori iz njihovih govora, bilo bi još veća praznina. U političkom smislu ta je praznina ogromna, ali tada ne bi bilo baš nikakve sadržine, jer oni osim Aleksandra Vučića ništa drugo ne vide. U svakom slučaju, ja sad nisam razumeo, će ovi da ostanu da glasaju da Basta ostane ministar, ili će glasaju da Basta ne bude ministar, u svakom slučaju bit će zanimljivo ovo do kraja, ali deluje da je ovo strah jednog dela opozicije, šta će da se desi ako neko nov se pojavi opozicije, da sam znao da će to tako da izgleda, pa da vidim sa kolegama da ipak ostanemo u kancelarijama, damo kvorum i onda uz kokice posmatramo ovaj među opozicioni rat koji izgleda bukti. Hvala.